prepoznatljivo i jedinstveno Valjevsko pivo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli uživo u studiju SOS kanala u novo izdanje Total Soccer Rodik. Ovo 28. kolo Super Lige Srbije donelo je prekid zvezdine pobedonosne serije. Dakle, ekipa Miodraga Božovića odigrala je bez golova u Novom Sadu protiv ekipe Vojvodine. Ovo kolo donelo je i smehotresni penal za Jagodinu protiv Čukaričkog, ali donelo je jubilarni 500. gol od starta fudbalskog šampionata. To su samo neke od tema u večerašnjoj emisiji. Stalni gost, komentator, kao i svakog ponedeljka, Zoran Šećerov. Veliki pozdrav i dobrodošli. Hvala, dobroveče. Imamo još jednog Zorana večeras uživo u studiju, ali svi ga mnogo bolje poznaju kao Kiki Alesendrića. Veliki pozdrav i dobrodošli prvi put kod nas. Takođe, hvala. Znam da ste veliki obožavalac i fudbala i tenisa, ali retko ste u prilici da govorite o vašim pasijama, je li tako? Pa evo prilike večeras. Da, do sad me nisu nikad zvali da kažem neko mišljenje o fudbalu. Ja ga imam, naravno, kao i svako živo biće na planeti, zna bolje nego svaki selektor, pa ćemo večeras vidimo šta mogu da kažem, nešto o tome. Navijate za Zvezdu, je li tako? Od rođenja. Otac me učlanio u Zvezdu, ja mislim, čim se napunio mesec dana. Da to razjasnimo na početku, da gledaoci znaju za kasnije. Zorane, lepo je čuti neko mišljenje ovako sa strane vezano za fudbal i vezano za ove naše ozbiljne teme kojima se bavimo svakog ponedeljka od ljudi koji nemaju neke direktne veze sa fudbalom. Pa ne bih se ja složio baš da nemaju direktne veze, to je samo ono hipotetički drugo zanimanje. Ali znam da na stadionima su i ranije, a i sad kad su važne utakmice, ljudi sa estrade i tekako prisutni. A znam također i po kafanama da vole da pričaju o fudbalu, tako da su vrlo kompetentni, ne sumnjam uopšte u njihovo znanje i poznavanje igre i onog što se događa danas na fudbalskoj sceni, ne samo kod nas, nego u Evropi i u svetu. Mislim, slažem. Apsolutno, imao sam prijatelje i fudbalere, naravno, jako puno. S druge strane, Miša Pavić, koji je bio veliki trener i u stvari Crvene zvezde, pa kasnije posle to sve, njegov sin mi je najbolji prijatelj, onda gledajući sa njim utakmice dok smo jedno vreme čak i živjeli u Južnoj Africi, gledao sam tu stranu trenersku, kad gledamo, pa on mi razjasni da će vrlo brzo da padne neki gol i to se zaista i desi. Vidite neke rupe, šupljine, neke stvari koje mi obično ne prosmatramo kao ta taktička neka događanja i rešenja. Tako da od meni to bilo lepo i zanimljivo. Idem s njim na utakmice, gledali smo neke južnoafričke klubove i onda sam eto tako video puno talenata, puno zanimljivih stvari. Veliki Miša Pavić, veliki gospodin i... Tako je, zaista. Kiki, veoma ste vezani za fudbal, tome dovoljno svedoči i specijalni gost na najnovijem spotu. Upravo pratimo neke kadrove. David James, čuveni engleski reprezentativac, bivši golman. Kako ste došli do njega? Pa, isključio zahvaljujući mom sad debitantu u grupi piloti, to je Voja Dragović, inače fudbalski menadžer, golman. On ga je doveo, oni su prijatelji, saradnici, mislim, poslovni partneri. U svakom slučaju, kad smo čuli, Voja čuo pesmu kao ja, idealan basista za ovu pesmu ti je James, zbog one njegove frizure, afro. Čim smo ga zvali, to on je odmah naravno pristao, pošto take gluposti još u životu još nije radio. A svašta je radio? Svašta je radio, tako da je ostalo još jedna prilika da završi tu potpunu svoju kolekciju ludosti. Mislim da je to bilo zaista super. Sačekali smo ga, naravno, u celu noć smo snimali spot, sutra smo ga vratio se u London preko Temišvara. Fantastično, 48 sati smo proveli zajedno. I postali smo, ja mislim, baš prijatelji, ono, razmenjujemo poruke. Njemu je to zanimljivo da vidi kako je to sve ispalo, super je sve. Ali dobili smo s druge strane i neku publiku koju do sad nismo imali, u stvari, internacionalnu. Moj sin koji studira u Rimu i voli fudbal, čak ga igra tamo. Tako da je podelio spot, šerovao je to sa svojim prijateljima, čak iz Amerike, iz Los Angelesa, slušaju, puštaju, svi koji su ljubitelji, vole u stvari Liverpool i Jamesa, tako gledaju. Vidjet ćemo i neke fotografije sa snimanja spota, po mnogo čemu specifična ličnost svetskog i engleskog fudbala. Pamti se i neke njegove velike greške na terenu, ali pamti se i neke fantastične odbrane, parade. Kako se snašao kao muzičar? Zaista fantastično. Znači, odmah, čim je došao, ima ponove svoj ljubičat i sako. Voje je obukao neki drugi koji su pario s njim. Odmah su ispali nekako par. S druge strane, bez mnogo razmišljenja je shvatio sve što treba da radi. Opustio se jednostavno, uživao je čitavu noć
Nije to tako lako doći, šta znam, ima čovjek posla tamo i ima stvarno puno posla. Da dođe na dva dana u nepoznatu zemlju gde je do duše igrao nekoliko puta, kako mi je rekao, ali nikad nije imao ovu ulogu kao sad. I bio je stvarno savršen, toliko jedan duhovit, divan čovjek da stvari otkrije drugu stranu te njegove fascinantne ličnosti. Zoki, skoro smo ga videli ovde u Beogradu. Branio je za islandsku Vesmaneju protiv Crvene zvezde u kvalifikacijama za Ligu Evrope pre, recimo, dve sezone. Ali zaista ovako specifična ličnost. Počeo karijeru u Watfordu, branio u Liverpoolu, u Manchester City, u Aston Villa, u West Hamu. Možda najbolju karijeru ostvario u Portsmouthu kod Harija Redknappa. Tamo je čak i osvojio trofej u Kupu Engleske. 53 nastupa za englesku reprezentaciju, evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo, ali ono što se kaže, golmanska sudbina je neverovatna, dok jednom ne smrkne, drugom ne smrkne. Tako i on. On je zauzeo mesto na golu engleske reprezentacije kad je recimo David Seaman napravio katastrofalnu grešku protiv Makedonije. Pa je onda on prepustio svoje mesto na golu Paulu Robinsonu, jer je on napravio kiks protiv Austrije. Da bi na svetskom prvenstvu 2010. opet neočekivano dobio šansu da brani, jer je čini mi se Robert Green pogrešio protiv Amerike. Ali kad malo analiziramo neke stvari o engleskom futbolu, je zapravo najteže biti golman. Njima se jedino ne praštaju greške. I evo, pogledajte unazad koliko golmani brzo rotacije prave, odlaze ili idu na klupu, nema ih nigde, a znamo svi da su odlični čuvari mrežišta. Jako je teško u engleskom futbolu biti golman, zaista. Mislim da to je najteža uloga. Upravo ste možda i najteža pozicija. Da. A kad imate nekog još golmana koji ima taj naglašeni personaliti, onda on postaje vrlo brzo i ljubimac publike. Ljudi ga vole, pa i brže mu praštaju ako neke greške prave. Pa to je bio slučaj sa Perom Borotom. On je bio ljubimac i ovde je bio ljubimac i u Chelsea. Jednostavno, to su takvi ljudi. Ali Kiki, kako je krenuo, ja očekujem na sledećem albumu da će mu i Slaven Bilić svirat nešto. Moguće. Skoro sam naletao na jednu rubriku o Peri Boroti. Ona je izmišljotina, ono da je ušao u gol sa pokačket, da je krenuo pokačket i da je ušao sa loptom u gol. Dakle, to nije tačno, to nije istinita priča. A iskorišćen je kasnije za film u Kenguru. Ima o Bori priča koliko god hoćete iz privatnog života, ali on jednostavno bio takav i on je bio ljubimac, ne samo publike, njega su volili i treneri i saigrači i protivnički igrači. Jednostavno, takvi likovi se retko rađaju, ali ih je lepo imati u fudbalu. I eto, bit će upamćen po jednoj nestvarnoj grešci, a zapravo svi ćemo ga pamtiti po tome da je bio pravi golman, veliki golman, odličan golman. Ima dosta priča i za Davida Jamesa, iako su za njegovo ime vezani milionski transferi, recimo 23 miliona ga Aston Villa platila Liverpoolu, kasnije ga prodala za 19 miliona West Hamu, pa ga Manchester City kupio za 9 miliona. On se 2005. razveo od svoje supruge Tanje i 2014. došao na ivicu prosjačkog štapa, pa je čak bila informacija da je morao da stavi na aukciju svoje dresove koje je razmenio ili sakupio tokom karijere da bi preživeo. Da li je sad ovaj spot snimio za neki honorar ili... Ne, to su gluposti, pošto David James je čovjek koji ima jako puno novca, ima neko ko ima ergelu konja, teško da može bude na prosječkom štapu. A siromah je to. Siromah, da je. 100%. Tako da on je bogati siromah, 100%. To nema tu greške. On je čovjek koji očito zna sa novcem, a s druge strane, kao i svaki tabloj, Englezi su vrlo specifični po tome, tako da njihova žuta štampa je još luđa nego možda naše kad su u pitanju fudbaleri. Ono što znam da je čovjek potpuno onako opušten sigurno u životu, a drugo, nije lako kad promeniš ženu, mora da promeniš malo i čini mi se i račune. I navike. I navike. Da li je David probio led, da li su za neke nove spotove u planu opet neki poznati fudbaleri, možda Valeri Božinov, tako neki novi prijatelji, Voje Dragović? Pa znaš šta, Voje Dragović pokriva jedan veliki spektar ljudi, evo, zahvaljujući njemu sam upoznao Totija, ne znam, italijanske legende, pošto je on dosta orijentisan na Italiju, a moj sin tamo živi, pa smo nekako išli tamo i upoznali smo te stvarno fantastične ljude. Balzareti, recimo, mene oduševio me, kao sedeo je sa nama, imao je komentaricu, utakmicu u Parizu, Paris Saint-Germain i kako se zove, Roma, a on je u stvari sedeo sa nama do poslednjeg trenutka u hotelu i nije teo da ide na aerodrom, mislim, dugari zaista nisu pokupili. Ima tu stvarno fantastičnog sveta i očito da su to ljudi mnogo širih i shvatanja i interesovanja nego što to vidimo samo na terenu kad se završi. Mnogi od njih druže se sa ljudima iz sveta umetnosti, filma i sami nekako učestvuju u tome, tako da zaista divni, puno smo takvih divnih ljudi videli, a na kraju krajeva i kod nas isto. Ja sam drugar sa mnogim, nikad nisam gledao pripadnost klubu,
već samo toj duhovitosti. Igramo tenis. Uglavnom su ti futbaleri koji nas pojedu za večeru. Ono, kad prođemo jedno, dva, tri kola, onda naletimo na futbalera. I tu je kraj. Tako da se s njima družim. I znam da su čak mnogi, ono, Tomić me onako rasvetao jedan put, dva put, onda ne znam, bilo to. Sa samom se još nekako i borim. Pa dobro, mi inače malo o našim futbalerima znamo, zapravo vrlo malo znamo o njima van onog što se zove posao koji rade. A upravo je apsolutno Kiki, ima tu jako, jako interesantnih, zanimljivih ličnosti sa hobijima koji su izuzetni i čudi me da se, u stvari to su ljudi koji ne vole da se hvale onim drugim lepim stvarima. Ja sam imao zadovoljstvo kao novinar da budem gost u mnogim kućama, u stanovima fudbalera, da ih upoznam i njih i njihove porodice. Tako da jednostavno ne treba o ljudima suditi pre nego što ih dobro upoznate, niti govoriti neke stvari ukoliko niste sigurni da je to baš tako kako jeste. Ima među njima i tekako interesantnih i zanimljivih ljudi s kojim možete provjeti i noć i dan i više, a da fudbal uopšte ne pomenete u priči. Jedan od takvih je Ugo Vieira, trenutno prvi strelac Srpske superlige. Moba reže da pripremi prilog uručenje trofeja portugalskom internacionalcu kao najboljem futboleru meseca marta u Superligi Srbije. SOS kanal u saradnji sa sindikatom profesionalnih futbolera Nezavisnost od ove sezone bira najboljeg igrača meseca. I Ugo Vieira je prvi kome je pošlo za rukom da poveže dva meseca kao najbolji pojedinac u superligaškoj konkurenciji. Danas moj kolega Milan Rajić pre treninga na stadionu Crvene zvezde uručio zasluženo priznanje. Da pogledamo. U izboru sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost, a na osnovu glasova sportskih novinara iz najuticajnijih srpskih medija, po drugi put u karijeri, za najboljeg igrača Superlige Srbije, ovoga puta za mesec mart, proglašen je najbolji strelac domaće lige, fudbaler Crvene zvezde, sjajni 28-godišnji Portugalac Ugo Vieira. Vieira je ubedljivo pobedio ispred Mihajlovića iz Partizana i svog klubskog druga Luisa Ibanjeza iz Crvene zvezde. Ovoga puta nije osvojio maksimalan broj bodova kao u novembru i decembru, ali ponovo ubedljiv triumf. Da čujemo prve utiske Uga Vieire posle zaista serije njegovih sjajnih igara koje je okrunio sa 9 golova, najmanje, odnosno na 9 uzastopnih mečeva je postigao barem po jedan gol u proteklom periodu. Pues nada, es como tengo dicho siempre, lo más importante son las victorias, si son coronadas con los goles, mejor. Agradecer una vez más a la equipo técnica, mis compañeros y aficionados que sin el apoyo de ellos nada de esto era posible. No, kao što sam uvek rekao, srećan sam na ovo i kažem da najvažnije je da se pobeđuje, da ekipa pobeđuje i ako golovima pomogne to da se desi još bolje i zahvali se opet još jednom na trenerima, na navijačima i na saigračima. Kaže, bez njih on ne bi mogao da to osvoji. Ugo Vieira, kao što su već rekli, imao je zaista impozantnu seriju na 9 uzastopnih mečeva, postigao je barem po jedan gol, ukupno 13 pogodaka. Jurio je svetski rekord Jamie Vardija iz Lestera, koji je na 11 vezanih utakmica postigao barem po jedan gol. Nažalost, Vieira ovoga puta u Novom Sadu bez postignutog gola. Da li ga je malo razočarala i ta izmena u 78. minutu, s obzirom da u finišu susreta nije imao prilike da nastavi da juri taj svetski rekord? Ha dicho muchas veces, eso no es lo más importante, eso de récord. Era mucho más importante los récords de la equipa, más bueno, es muy difícil ganar un partido, cuanto más 20, 24 o 28, lo que sea. Hay que seguir trabajando y el título está cerca, eso es lo más importante. No, kaže da naravno da on uvek hoće da igra cijela utakmica, ali to nije važno. Kaže da je važnije bilo da pobedi ekipa i da jurimo onaj drugi rekord nego onaj individualni sa golovima. Ali kaže da to je bilo odluka treneru i on je ovdje da nastavi da radi i to nije mu to smetalo. Već u sredu meč protiv Rada ovdje na Marakani, zatim gostovanje Borcu, njegovo očekivanje. Lo de siempre, ganar y que jugamos bien, lo de siempre, queremos ganar y jugar bien. Hoćemo da pobedimo i da igramo dobro.
I kao poslednje pitanje, ono što sigurno najviše zanima navijače Crvene zvezde, posle sjajnih igara ove sezone, Portugalac Hugo Vieira sigurno je skrenuo pažnju na sebe, njegova cena je sigurno drastično porasla i kakva je sada situacija, da li postoji mogućnost da odigra makar kvalifikacije za Ligu šampiona u dresu Crveno-Belih? No sé, es difícil, mas no voy a ser hipócrita. No sé, lo más importante es difícil, mas lo más importante lo quiero lo título, como siempre ha dicho. Después voy a disfrutar de lo título, de vacaciones y después voy a ver. Jo, kaže da on je iskren, kaže da stvarno ne zna, on kaže da sad je najvažnije mu je da osvoji titulu i da se raduje sa to i sa navijačima, a posle to će da mirno odluči. Existe una cuestión que tenemos que hablar con tengo que voy a hablar con toda la gente, a ver con los de arriba, a ver qué va a pasar. Kaže da to treba sa svi da priča, da vidimo šta će biti, ali prvo kaže da je da titula na svim. Čestitke još jednom Hugu Vieiri na drugoj uzastopnoj nagradi za najboljeg igrača meseca u domaćem šampionatu. Takođe, Zorane, novo priznanje za našu sudijsku šestorku. Milorad Maži sa svojim asistentima delit će pravdu na možda i najuzbudljivijoj utakmici četvrtfinale Lige šampiona. Paris Saint-Germain, Manchester City. Pa, ništa se ne događa slučajno, pa ni taj poziv nije slučajan. Ja sam jedno već ovde, mislim, pričao o tome da se nadam da će Mažić ove godine, ako ne finale, ono bar polufinale Lige šampiona dobije. On naprosto pripada samom vrhu evropskog, kad su u pitanju arbitru Evropi. To što ga mi ovde ponekad podcenjujemo i omalovažavamo ili što jedva čekamo da napravi grešku, to je naš problem. On u Evropi je izuzetno cenjen, poštovan i uvažavan. Pokušali su Englezi na prošloj utakmici da ga uzdrmaju malo onom pričom tabloidnom, pa su shvatili da ni to ne može da ga poremeti i ne može da ga izbaci iz ravnoteže kad je u pitanju ono što se zove njegov osnovni posao, to je deljenje pravde. On to fantastično radi na evropskim utakmicama. I kamo sreće kad bi ta pravila koja tamo interpretira mogao da interpretira i ovde. I ne samo on, nego i sve naše sudije. Velike, ovo što se događa na našim terenima, što rade sudije, zapravo je medveđa usluga samim fudbalerima. Pogotovo onim momcima koji nameravaju da nastave karijeru van ove zemlje. Gledanje kroz prsta za neke stvari gde se dosuđuje bez razmišljanja faul ili kartona, ne vodi ničemu, osim razmaženosti onih koji pokušavaju to posle da primene na međunarodnim utakmicama i onda nastaje taj problem. Niko nije pravio analizu, ali ja mislim da su srpski timovi u kvalifikacijama timovi sa najviše kartona u ciklusu. Jer jednostavno mi nemamo tu kulturu odnosa ni prema saigraču, ni prema sudiji, ni prema publici, ni bilo kome. I to vrlo skupo plaćamo na tim utakmicama evropskim. Bilo bi dobro da iskoristimo ovo što je Mažić to što jeste. Nije samo tu Mažić vrhunski. Vrhunsko suđenje interpretiraju njegovi pomoćnici. I oni njega čine velikim kao što i on čini njih. Tako da je to jedna uigrana ekipa koja fenomenalno radi svoj posao i svaka čast Kolini i onima koji brinu o njima u Evropi, ovde bi ih brzo pojeli i smazali. Napred, momci, nastavite tako, ponosimo se vama i nadamo se da se nećete obrukati namerno. Nenamerno je moguće, naravno, u svakom poslu, pa i u tom, ali mislim da ove godine, da je ovo jedna od onih godina u kojoj će Mažić sebe pozicionirati u sam vrh najboljih sudija Evrope i sveta. Mažić sa pomoćnicima Milovanom Ristićem i Daliborom Đurđevićem, asistent iza golova biće Danilo Grujić i Nenad Đokić, a četvrti sudija Nemanja Petrović. Čućemo i šta Kiki Lesandrić misli o našoj najboljoj sudijskoj šestorki, ali najpre reklamni blok.
Ponovo smo uživo u studiju SOS kanala, pratite Total Soccer Odjeke, gosti Zoran Šećerov i Kiki Lesendrić, muzičar i kompozitor. Utakmica Paris Saint-Germain, Manchester City igra se u sredu od 20 sati i 45 minuta u Parizu. Kiki, kada već nema naših klubova na velikoj sceni, onda bar da navijamo za naše arbitre. Svakako. Najlakše je nekog reći veze nema. Uvijek su ljuti na kraju krajeva, oba kluba su uvijek ljuti na sudiju i uvijek nađu neki način da opravdaju neke svoje propuste kroz sudijske greške. Naravno, to se dešava, ali čovjek kao što je Mažić, svi znamo koliko je teško napraviti nešto i na našoj sceni, a kamoli na internacionalnoj. To je zaista nešto za apsolutno poštovanje i respekt i ponosan sam na tog čovjeka i u stvari na taj čitav tim ljudi koji su tako dobro organizovani da ih UEFA jednostavno prihvati kao izuzetno bitna, jer to je utakmica zaista možda i najvažnija ove sezone. Ništa, kažem, savršeno i mislim, siguran sam u to da naša sudijska organizacija će na neki način izvući neke pouke, koristi, savete od tih ljudi koji su tamo i koji će im na kraju krajeva doneti ovde prosperitet. Da, ovo nije samo sudar dva velika tima, ovo je sudar svetova, sudar imperija, sudar šejka, emira, Paris Saint-Germain protiv Manchester City, a bit će zaista zanimljivo vidjeti ko će proći u polufinale. Zlaki, ono što je jako bitno, u Evropi se sudi bez pritiska. UEFA, posle jedne greške, recimo sudije, ne pravi neke drastične rezove. Evo ga Nemanja Petrović u grupi sudija koji putuju u Paris. A on je podigao onaj nepostojeći ofsajd i poništio gol Partizana u derbiju. Pa to je ono što mi nećemo nikako da shvatimo, da sudije mogu da pogreše. Ja mislim, na primjer, da je danas mnogo teže zbog pravila ofsajda. Mnogo je teže biti linijski sudija nego glavni. Jer linijski sudija bukvalno u deliću sekunde mora donese najispravniju moguću odluku. Kamere, 100 kamera, linija na terenu, izašao glavom. Znate, vi jednostavno s pozicije na kojoj se nalazite ponekad i ne vidite neke stvari na pravi način. Te pomoćne sudije su u boljoj kondiciji nego mnogi naši fudbaleri. Jer oni trče non stop. Ako hoće sve da vide. Sudija koji ne trči, koji nije u poziciji da pravi tu kretnju tokom cele utakmice, ne može ni da računa, a to će biti uspešan. Ali šta je suština? I u tom poslu vi imate pravo na grešku. I to ne znači ako ste pogrešili da treba odmah da vam vežu konopac oko vrata i kažu doviđenja. Naprosto to je sastavni deo, kao što igrač greši, golman, centar, half, špic, igrač sredine terena, pravo na grešku ima i sudija jer je on sastavni deo te igre. I ne treba te greške pretvarati u tragediju. Nisu one stvar života ili smrti neke ekipe ili nekog kluba. Druga je nenamerna greška. Ali ovo je bilo nešto što jednostavno čovjek u datom trenutku nije video. Nije bio zlonameran, sigurno. I ne treba ponekad nešto što je sitnica pretvarati u slučaj i od toga praviti priču. Jer kad budemo se na takav način odnosili prema sudijama, onda ćemo izbeći ovo o čemu Kiki priča. Da nam sudije uvijek budu krive za naš lični neuspeh ili naše lično neznanje. Treba sudijama, trebalo bi bar da nađemo način da im omogućimo da bez ikakvog pritiska sude svaku utakmicu. Najteže je sudijama koji sude veliki derbi, jer je uvijek neko od klubova, pazite, tu konsultacije ko će da sudi tu utakmicu, počinu 14 dana pre utakmice. Pa mi smo za ovog, pa mi smo protiv, pa se izvlače kontraargumenti, pa se traže sećanja, prisećanja, pa ko je kome, pa ko je s kim. Na kraju, umjesto da pustimo ljude da izađu na teren i to odrade u jednom dobrom ambijentu, mi im natovarimo breme i onda u takvoj situaciji prosto im uvodimo ih u priču da izazivamo sudbinu, ne bili pogrešili, ne bili nam opravdali neke stvari. Budimo ponosni na Mažića, ne samo na Mažića, ima u Srbiji još sudija koji su jako kvalitetni. I moguće da bi oni na evropskoj sceni napravili više nego što trenutno prave kada bi bili u poziciji da ovde... I kada bi bili pod manjim pritiskom ovde kod kuće. Kiki, imali smo to kao temu u prošloj emisiji, novi predsednik FIFA definitivno vodi videotehnologiju. Da li ti se dopada ta ideja da se fudbal pretvori u te neke velike američke spektakle ili je možda dobra varijanta da se taj broj spornih situacija smanji na najmanju moguću meru? Pa ja sam mišljam za taj
tradicionalni, starinski pristup, znaš, i futbolu i uopšte način. Mačar čovjek. Tako da, ne znam, ja, ta amerikanizacija futbola mi je zaista malo strana, s druge strane, uvesti tu tehnologiju, mislim, možda nije to toliko loše, ali navikli smo na to da jednostavno damo poverenje čoveku, a ne kameri, kompjuteru, otkudom. Ljudskom faktoru. Ljudskom faktoru. Da. Novi broj ilustrovane politike od utorka na svim kioscima. Kolege sa RTS-a na naslovnoj strani, Nataša Miljković i Zoran Stanojević. I njihova nova emisija znači Tako stoje stvari. Ono što je zanimljivo, objavljeno je i otvoreno pismo SOS kanala ministrima Verbiću i Tasovcu vezano za akciju Zaštitimo decu koja nije podržana od strane dva ministarstva. Ja sam pripremio jednu lepu majicu za našeg gosta Kiki Alesandrića, upravo majica koja promoviše akciju Zaštitimo našu decu. Ne znam, Kiki, da li ste čuli za tu akciju, ako niste, sada ste čuli. Evo, to je ta majica. Pa ću vam pokloniti. A Zoki, ja ću među vremenom pitati da li postoji neka povratna reakcija, da li je nešto od ovoga došlo do ministarstva. A znate kako, to su situacije... SOS kanal je već prepoznatljiv na ovom prostoru kao kanal koji misli na budućnost, koji misli na najmlađe. Na kraju i koncept uređivački je takav da se posvećuje pažnja podjednaka i sportovima najmlađih i onim koji su već u varijanti vrhunskog sporta. Prosto je neverovatno. Evo sad je i predizborna kampanja, ali neću o politici, preskačemo. Prosto je nevjerovatno da ne samo ministarstva. Znate, ja sam negdje očekivao u jednom trenutku da će SOS kanal dobiti telegram podrške i od dva prva čoveka zemlje. Ako već šaljemo telegrame podrške momcima i devojkama koje osvoje zlatne medalje ili Novaku koji nas tako briljantno promoviše i predstavlja, zašto ne bi i jednoj redakciji ukazali čast i poštovanje, jer ona zapravo kroz ovu akciju afirmiše nešto što sutra može da bude produkt kvaliteta, odnosno kroz ovo možemo da dobijemo opet neke asove na koje ćemo biti ponosni i koji će nastaviti kontinuitet ovih koji su danas na velikoj sceni. Prosto je neverovatno da u nekim pričama smo spremni sve da podržimo, ali kad dođe trenutak da to i zaista učinimo, mi se pravimo nevešti i igramo se gluvih telefona. Strašno je što se, ne samo ova dva ministra, po meni gotovo sva ministarstva su morala na neki način da pronađu finesu kroz koju bi, ako ništa drugo, ono verbalno dali podršku, jer ovo je jedna sjajna akcija, a još nismo zapravo svesni šta iza svega stoji. Kad bi malo bolje sve analizirali i kad bi hteli da analiziramo neke stvari, onda bi shvatili da smo u poziciji da kao nacija koja polako umire ili odumire jer nas je sve manje, zaštitimo bar one koji su tu, da im omogućimo jedno lepo i srećno detinjstvo i da ih vratimo onome što je vrednost uvek bila na ovom prostoru, a to je orijentacija ka sportu u kojem možete sebe i svoje talente da iskažete do kraja. Nažalost, neki ljudi to ili svesno ne kapiraju ili ne shvataju ili neće da shvate, a kad malo bolje razmislimo, onda dođemo do jedne pozicije koja je zapravo velika istina Srbije. Najbolji ambasadori Srbije su u ovom trenutku sportisti i umetnici u nekim granama gde i Kiki pripada i šta ja znam. Dakle, jednostavno moramo decu da okrenemo pravim vrednostima, a ovo, naslov ove akcije zapravo jeste to. Jeste to ponuda deci da se vrate i da budu tamo u onom prostoru, onom realu u kojem mogu da iskažu sebe i svoje talente na pravi način. I zato malo čudno sve zvuči kad izostane podrška i jezivo zvuči kad krenu one licemerne čestitke koje zapravo nikom ne prijaju. Čak i sportistima koji naprave uspeh, jer znaju šta iza toga stoji i kako sve to izgleda. Ovo je sistem i dok nema sistema koji će neke stvari na pravi način da reguliše, bar se potrudimo da ono što liči na vrednost, a akcija
zaštitimo našu decu ne liči, ona jeste vrednost, ona je iskonska vrednost i trebalo bi zapravo svi na svakom koraku da je pozdravljamo i da damo doprinos svemu tome. Nažalost, kad to neće oni koji su po zadatku, po defaultu bi trebalo to da rade, onda teško očekivati od nekih drugih. Kiki, koliko ti smeta podatak da živimo u zemlji u kojoj je informacija da je premijer zabranio reality programe na televizijama dok je zemlja u teškoj situaciji, u stvari prvoaprilska šala? Pa, znaš šta, reality je produkt tog jednog vremena koje je jako brzo, ta tehnologija se toliko menja, mi svi želimo da zavirimo, čini mi se, u nečije tuđe života, sve mu sopstveni. I nikako nikad nisam nalazio nikakav smisao u svemu tome. Jednostavno, pogotovo je suludo kad možeš da vidiš da ljudi gledaju ljude koji spavaju. To je posljednji stadion neznanja i nebrige za sopstveni svet i sopstveni život, da ti gledaš neke ljude koji nešto radi. Mislim, toliko lepih stvari možeš da uradiš u sopstvenom danu, da se pobrineš, da budeš dobar sebi i svojoj porodici i svojim prijateljima, radeći bilo šta korisno za sebe, kažem, prvo bit ćeš za celu naciju. Ne znam, to je možda, nisam siguran da u jednoj drugoj zemlji zaživelo to je taj reality na taj način kao što je kod nas. Bilo je, naravno, u svim zemljama to je zanimljivo u nekom početku, šta znam, ne znam kako se radi, kod nas je to već sezonama i sezonama. I mnogi ljudi su postali zvezde, ne radeći ništa, sedeći ispred nekih kamera i glupirajući se, mislim, pokazivajući naciji nešto što zaista nije prirodno. Ne možeš da sediš da ništa ne radiš za to da dobiješ pare. Ja sam naučio od prvog svog nekako dana, ne punoletstva, nego i mladih dana, da prvo moraš da se baviš sportom, drugo da mora da radiš. Ništa ti ne pada s neba, ništa ti ne zasluženo. Te pare koje ti možda dobiješ da se pokazuješ svoju facu negde u nekom TV šovu, je zaista, to nije zasluženo novac. Ja kapiram da to ima neku ekonomsku vrednost, neko gleda pa se tu nešto dešava, ali ti kao pojedinac mora da pokazuješ nešto sasvim drugo, a to je da mora da radiš i da obično jako teško dolaziš do svog rezultata, novca, sportista, svaki zna dobro, pa i muzičar i svi ljudi na kraju krajeva, bilo koje zanimanje je suočeno sa naporom. Mislim, konduktor mora da radi ozbiljan posao da bi bio uspešan u tome, a kamoli neki ljudi koji su kreativni i tako. I kažem, sami uzori, ne verujem, ja mislim da to ljudima više zanimljivo iz nekih, ajde kažem, socioloških razmera sa te ludosti koja tu vlada, ali sumnjam da su svi nešto preterano oduševljeni sa tim nekakvim zvezdama. Ja ih zaista ne pratim i ne mogu da kažem, gledam samo sa strane. Mislim da je ipak Srbija mnogo pametnija od realitija i da klinci jednostavno shvate da moraju da rade. Tu u stvari ta generacija koja je najbitnija, a to je ta neka radna generacija, mislim da on ima svest u tome. Da, ali shvate još nešto, da kroz realitije programe možete zapravo da opstanete i da funkcionišete, a da pritom, prvo što kaže Kiki, ništa ne radite, a drugo, to je jedini prostor u kojem možete funkcionišete, da nemate apsolutno nikakav talenat. Jednostavno, jedino što treba da ponesete kad krenete u reality, to je sve prostakluke koje ste čuli i još neke druge ružne stvari i onda ćete tamo, budete zvezda. I za to ćete biti plaćeni. E, to je ono što je strašno i... Nema mesta duhovitosti. Tako je. Mislim, bilo bi možda lepo da vidiš neke zanimljive ljude, ne znam, pa da nešto, da čuješ neku misao lepo, da se nešto zaista tu rodi. Ništa se ne dešava. Svi sede, piju, spavaju... I uz to što ide. Poruka deci, ne veruju u idole. Sve je to biznis, sve je to reklama, sve je to trik. Tako izgleda bilo. Ja sam to pisao 71. A izgleda da je još uvijek nešto od toga. Izuzetno aktuelno. Očekuje se uskoro premijere novih spotova SOS kanala povodom akcije Zaštitimo našu decu. Kad smo već kod dece, Zorane, mislim da je red da pohvalimo klince Milana Đuričića i Ilije Stolice, koji su ponovo zablistali na velikoj sceni, osvojili ubedljivo prvo mesto u svojoj elitnoj kvalifikacionoj grupi i gledat ćemo ih u Azerbejdžanu ovog leta na završnom turniru prvenstva Evrope. Ja sam uvek srećan kad bilo koja naša reprezentacija ili bilo koji naš klub napravi nešto što je vrednost. A ovo jeste uspeh i makoliko mi nerado hoćemo to da priznamo jednim drugima, ovo je zaista vredan uspeh i uspeh vredan pažnje. Skloni smo da te rezultate mlađih kategorija ili mlađih reprezentativnih selekcija vrlo brzo minimiziramo, tvrdeći da su oni posljedica ovog ili onog, a pritom se ne bavimo onim što je krucijalno u celoj priči, a to je da iz tih i takvih generacija pronađemo
ono što se zove apsolutna fudbalska vrednost i da iz svake od tih generacija izvučemo dva, tri ili četiri fudbalera koje bi sutra mogla da budu vrednost na nekoj sceni. Gledao sam u subotu Pavlovskog. Pazite, to je čovjek koji je pre dve sezone, je li tako, bio jedan od najboljih igrača u svom godištu na jednom velikom evropskom takmičenju. Kapiten. Kapiten reprezentacije. Ne znam kako, zašto i zbog čega, ali prerano je otišao iz našeg fudbala i sad zapažam nešto što me dovodi do ludila kao neko ko voli fudbal. A to je što se taj dečko toliko sporo vraća i toliko sporo se približava onom kvalitetu koji je imao kad je odlazio, da je to prosto neverovatno. Ja bih voleo da se konačno na nivou naše fudbalske organizacije uradi nešto, pa makar i nekim, a ima rešenje za sve, pronađe način da ti momci koji jesu vrednost ostanu kod nas sezonu, dve, tri, pa tek posle toga da idu dalje. To je, dobit ćemo onda puno, dobit ćemo i publiku na stadionu, dobit ćemo i majstore na terenu, dobit ćemo milion lepih stvari za malo para. A nisam siguran da ti momci kad odu rešavaju problem finansijski ovih klubova. Ne rešavaju prvo svoj, ne rešavaju ni problem klubova. Tako da bi, evo i taj Azerbejdžan, mi ćemo biti jako nesrećni ako ti dečaci odu tamo i ne budu prvi ili drugi. A pritom nećemo da kažemo, bravo momci, vi ste se u jednoj tako žestokoj konkurenciji izborili za poziciju da učestvujete na završnom turniru. I suština da iz te ekipe dobijemo bar 5 A reprezentativaca, a ne da se osvoji medalja na prvenstvu. A da dobijemo bar 5-6 standardnih prvotimaca u ekipama kojima pripada. Ovo su detalje sa meča protiv Poljske. Poljska je bila domaćin turnira i to je bila odlučujuća utakmica. Druga u grupi. Srbija je na početku pobedila Republiku Irsku sa 2-0 golovima Stefana Ilića i Dejana Jovelića, a onda protiv Poljaka 2-1 videli ste golove Stefana Ilića i Jarmina Đerleka. I tom pobedom naši kadeti su praktično kolo pre kraja obezbedili plasman na završni turnir. Ipak je u poslednjoj utakmici ostvarili su pobedu protiv Crne Gore 2-0 golovima Luke Ilića i Dejana Jovelića i na ubedljiv način zauzeli prvo mesto u grupi sa maksimalnih 9 bodova i izborili plasman među 16 najboljih. Dakle, na ovom prvenstvu više neće biti 8, već 16 ekipa, bit će tu žestoka konkurencija. Pored Srbije, plasman su obezbedile reprezentacije Danske, Škotske, Ukrajine, Engleske, Italije, Bosne i Hercegovine, Nemačke, Holandije, Portugala, Švedske, Austrije, Belgije, Španije, domaćina Azerbejdžana i Francuske, koja brani trofej osvojen pre dve godine. Da, tu treba imati sreće u žrebu, naći se u pravoj grupi i tako dalje i tako dalje, ali generalno ovo je jednostavno uspeh, odlazak na takvo takmičenje je nešto što se zove uspeh i to treba tako tumačiti i čestitati prvo tom stručnom štabu koje te momke doveo do ove pozicije, a zatim i svim igračima koji su izborili taj uspeh. Kiki, pored toga što smo konstatovali šta je u stvari svrha nastupa u mlađim kategorijama, dakle formiranje igrača za reprezentaciju, posle ovih uspeha Drulovićeve generacije u Litvani i Paunovićeve na Novom Zelandu, sada svaka ova generacija koja izbori plasma na završni turnir osjeća tu vrstu obaveze da mora i ona da zablista. Naravno, i upravo zbog toga što ostavljaju prostora za nove momke koji će u narednom takmičarskom periodu opet da pokušaju da opravdaju. Imaju motiv da se takmiče i da pokažu da su bolji od ove prethodne generacije. I uopšte, cela svrha toga je da ti klinci zaista shvate da je u stvari sport najlepša stvar na svetu i da takmičenjem, stvarno teškim radom, dođe do rezultata. Imamo, očito da imamo i trenere, imamo kadar fudbalera, zašto se kasnije to sve nekako prekida, zašto ti momci možda prerano odlaze u neke pogrešne klubove, to je neko drugo pitanje, mislim, možda više pitanje ekonomije nego taktike i sporta, ali to je ono što nas, ja mislim, uči pa već dugi niz godina, kako jednostavno doći do same suštine, do temelja jedne reprezentacije koje imamo strašno fudbalere, ali nekako da dođemo do tih željenih rezultata. I to nas sve zajedno nervira. Mislim, nervira me što nemamo ni ligu kako bismo želi, kako smo imali nekad.
To će biti tema u drugom delu emisije, dakle naša reprezentacija, predstojeći je kvalifikacioni ciklus, trenutna situacija sa selektorom i sa dešavanjima oko nacionalnog tima. Žreb za završni turnir prvenstva Evrope u kadetskoj konkurenciji na programu je 8. aprila, prvenstvo počinje 5. maja, a finalna utakmica na programu je 21. maja. Iskreno se nadamo da će i naši kadeti biti akteri te završne predstave. Do narednog reklamnog bloka da se osvrnemo kratko na finiš regularnog dela u domaćem prvenstvu. Rekao smo na početku, naš večerašnji gost je zvezdaš, tako da je već proslavio titulu, je li tako? Naravno, čekali smo je. Pa šta znam, mislim, kako ti kažem, naravno kao zvezdašu mi je jako drago da moj tim pobedi i osvoji. Takođe mi je žao što nekako ceo fudbal ne prati ono, neki kvalitet koji očito da postoji u tim mladim fudbalerima. Vidimo kad odu iz naših klubova da procvetaju neki igrači. I to je ono što meni fali. Ja volim utakmicu, volim fudbal. Mi smo generacija koja je navikla da tapšemo zvezdaši Čavi Dimitrijeviću kad napravi dobar dribling, Moci Vukotiću, Safetu Sušiću. Mislim, volao sam duhovit futbol, duhovit potez. Znaš, to mi fali. Onda, kad Zvezda nekako bude ove godine superiornija od ostalih, na taj način nekako čini mi se da, naravno, ne osjećam to veliko zadovoljstvo kao kad smo, ne znam, pobedili neke fantastične rivale, onako knap i tako. Ali to je futbol na kraju krajeva i u stvari futbol je život i to je to nekako, svako vreme ima neku svoju zakonitost koja se reflektuje neki način i na ova naša prvenstva. Pomenuo si tu staru ligu, koliko taj nedostatak prave konkurencije u stvari utiče na posrtanje naših klubova u Evropi? Pa ne samo konačno, čini mi se da je to problem čitavog regiona. Mi smo možda imali smo, ajde kažem, u staroj državi mnogo klubova raznorazne, kao što smo imali mnogo jezika i kultura, pa je sami taj futbol bio zanimljiv. Možda zanimljiviji možda od ostatka Evrope, bar mi se tako čini. A s druge strane, svi oni imaju probleme, čini mi se. Evo, bili smo evo skoro i u Osijeku, gledali smo utakmicu Osijek protiv, čini mi se, Intera i Zaprešića. Tu vidiš jedan nedostatak mnogo čega, a opet velike želje da to ide dalje. Šta znam, bilo mi je zanimljivo da posle 100 godina, ne znam, budem u Osijeku da gledam utakmicu o kojoj nisam mnogo znao, ali eto, imali smo zajedničke prijatelje, otišli smo tamo i čak sam vidio Grnju koji je nekad bio. Ivicu, da, fudbaler onako mali. Zanimljivo je, mislim, ja volim taj fudbalski svet i volim taj svet stare, one zemlje koja se raspala. Kažem, bilo je divnih fudbalera i velikih uspeha i to mi nekako nedostaje. Zorane, došao je kraj Zvezdine velike serije nepobedivosti. Postavili smo pitanje, mislim, u prošloj emisiji može li Zvezda da izgubi neku utakmicu do kraja sezoni, i to se dogodilo u 28. kolu na Karađorđu. Nije izgubila, ali igrao nerešeno. Nije izgubila, ali sad je nerešeno uspeh, u Novom Sadu neuspeh. Mislim, i to je malo ovako preuveličavanje nekih stvari. Zašto bi bio neuspeh ako Zvezda odigra u Novom Sadu protiv Vojvodine nerešeno? Po meni to nije neuspeh. To možda kazuje mnoge stvari, možda i povratak Vojvodine posle svih turbulencija koje je imala, može da potvrdi zasićenost Crvene zvezde nekim rezultatima. Znate, mnogo je... Igrači, hteli ne hteli, podsvesno su opušteni kad znaju da imaju prednost koja je praktično nedostižna. I njima je zapravo u ovoj utakmici mnogo važnije bilo da ne izgube, nego da pobede, generalno negde. Iako svaki sportista čim istrči na teren ima samo jednu jedinu želju, a to je da bude bolji od protivnika, da slavi uspeh, da slavi pobedu. Zvezda je napravila taj ogroman iskorak i učinila ovo prvenstvo nezanimljivim, kad je bar u pitanju borba za titulu. Međutim, imat ćemo zato zanimljivu onu drugu rundu u borbi za opstanak. Tako je. Nemamo mi i ne treba ni da težimo priči o tome da imamo sad kvalitet kao što smo ga imali u staroj Jugoslaviji. Pa ljudi moji, ta liga u staroj Jugoslaviji, ona je po kvalitetu bila ravna ligi petice danas. Mislim da se ne zanosimo. To su bili strašni timovi, strašne ekipe. Evo sad me Kiki podsjetio na jedan trenutak na Marakani, kada je cijela Marakana ustala da aplodira Blažu Sliškoviću. Jer je napravio čudo potez. E, to je ono što sad nedostaje, da mi imamo tu mogućnost da čestitamo i suparniku i protivniku i da ne shvatamo svaku utakmicu kao pitanje života i smrti.
Zašto je strašno ispasti iz lige? Pa nešto ti i ja smo pričali o tome kako su Šveđani završili šampionat, da nisu promenili ni jednog jedinog trenera. Ni jedan klub, da. Ni jedan klub nije promenio trenera. Mi ovde sad angažujemo trenera na 2, 3, 4 utakmice, doviđenja, ideš dalje i laku noć. Onda se pitamo zašto naši klubovi ne igraju bolje, zašto ne vidimo bolji fudbal. Pa taj trener može da bude genije, ali on nije u stanju za 2 nedelje, 3 nedelje čak ni da upozna te igrače fudbal u onom fudbalskom smislu, da ne govorimo o tome da im prepozna karakter i neke druge vrednosti koji su i te kako bitne kad pravite tim i komponujete jednu celinu koja treba da pobedi. Moramo neke navike menjati, moraju gazde naših klubova da shvate da oni nisu prvi ljudi kluba, da je prvi čovek kluba trener i da struka mora da bude ispred svega. Ako to omogućimo, mi tražimo od naših trenera uspešnih ekipa da nas na evropskoj sceni predstavljaju na pravi način. Pa ajde da napravimo analizu pa da vidimo koji je to naš klub u posljednjih 5 godina započeo kvalifikacije sa istim timom sa kojim je završio prvenstvo. Odgovor je nijedan. Nemojte da očekujemo onda ništa, nemamo pravo da očekujemo. Ili sa istim trenerom i stručnim štabom. Tako je. Prema tome, mi smo neozbiljni, nisu neozbiljni treneri, nisu neozbiljni fudbaleri, neozbiljni su oni koji upliću te prljave prste u fudbal zarad ličnih interesa, da budem do kraja jasan. E, baš u tom drugom delu emisije razgovaramo o tom kontinuitetu, radu i sa klubovima i sa reprezentacijom ovde u Srbiji. Imamo tematsko pitanje u svakoj emisiji. Kiki, i ovoga puta govorimo malo o prisustvu psihologa u stručnom štabu, kako reprezentacije, tako i ekipe. Postavili smo trenerima Super lige pitanje koje glasi: na putu ka šampionskoj tituli na Novom Zelandu, značajnu ulogu u stručnom štabu naše omladinske reprezentacije odigrao je poznati sportski psiholog Vlada Borković. Da li modern fudbal podrazumeva saradnju sa naukom i da li vi kao trener imate nešto protiv primjene psihologije u procesu pripreme ekipe za važne utakmice? Slušat ćemo odgovore naših trenera i onda ih komentarisati ovde u studiju, a kao uvod u to čućemo jedan deo sa predavanja Vlade Borkovića na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje, gde govori o tome kako je kao član nemačke fudbalske reprezentacije stigao do naslova svetskog prvaka. Idemo najpre na reklamni blok, onda na tu izjavu psihologa Borkovića. Prva osoba s kojoj sam povodom toga sarađivao je već pomenuti Jürgen Klinsmann, koji je tada postao selektor Nemačke 2004. Ja sam imao priliku da budem njegov savjetnik i, iako tada još uvek dosta mlad i neiskusan, da to prinesem nekim savjetima kako uklopiti ono što je on zamislio. On je zamislio i nutricionistu i posebnog trenera za kondiciju i posebnog trenera za sprint u okviru kondicije i poseban način kako treba da izgleda sračionica. Jedan od mojih zadataka je bio da osmislim kako se igrači pripremaju za utakmicu, kako nastaje timski duh, kako se on održava i kako se postaje svetski prvak. Mi smo to pokušali 2006. godine, sećate se, možda Nemačka nije uspela, bili su treći kao domaćini. Međutim, ta neka ideja koja je nastavio jedan od mojih kolega, Hans-Peter Hermann, u nemačkoj reprezentaciji do dana današnjeg, je urodila plodom posle 10 godina. I ovo je jedna bitna stavka za pamćenje. Znači, uspeh na putu stvaranja šampiona se ne dešava preko noći. Vi to znate i kao studenti, i kao budući akademici, i kao budući nastavnici, profesori, treneri. Za svaki uspeh je potrebno određeno vreme. Ono što je bitno u svemu tome je da postoji i istrajnost oni koji veruju u to. Nemački fudbalski savez je verovao u ideju da sa jednim selektorom od 2006. do 2014. sa jednim sportskim psihologom, sa jednim trenerom golmana je moguće postati svetski prvak, i ne samo zbog toga svakako, ali između ostalog i zbog toga su postali 2014. prvaci sveta. Jedan proces koji sam ja doživao onda u našoj reprezentaciji do 21. godine je bio mnogo kraći, trajao je 3 godine. Ali isto tako, jedna od najbitnijih komponenti je bila poverenje, a pored toga je bila i istrajnost. Kada me Veljko Paunović pozvao da postanem sportski psiholog, odnosno da se predstavim ekipi, imao sam nedoumice. Znači, što pre mene već nekoliko njih je pokušalo i nije uspelo. Zašto? Ima nekoliko razloga, ali onaj osnovni za koji ja smatram da je i najbitniji kada radite sa ekipom, kao što je jedna fudbalska ekipa do 21. godine, je sam nastup. Ja vidim među vama neki koji liče malo na mene po stilu, po minđušama. To su videli i momci koji su dolazili na ta moja neka uvodna impulsna predavanja. I ono što sam ja pokušao tada, a i sada, je da ne govorim u stručnom jeziku, da ne koristim latinske izraze, anglicizme, da ne pričamo o neurologskim procesima u mozgu, nego da pričamo o vrlo jednostavnim stvarima koje se tiču jednog fudbalera koji ima 17, 18 ili 20 godina.
Opet smo uživo u studiju, pratite Total Soccer Odjeke, gosti Zoran Šećerov i Kiki Lesendrić. Zorane, dakle, govorimo o poverenju i istrajnosti. Nemci su imali strpljenja 8 godina i postali svetski prvaci. Mi opet govorimo o smeni selektora posle jednog nepotpunog kvalifikacijonog ciklusa Radovana Ćurčića. Mi smo u fazi kad ćemo o smeni selektora govoriti pre nego što ga postavimo. Zapravo tako se i ponašamo u posljednjih, ne znam, 12-14 godina. Jer nama niko nije dobar selektor. Ali zaista niko nam nije dobar selektor. I kogod da dođe i kome god poverimo tu ulogu, mi zapravo na startu mu pravimo opoziciju i pronalazimo način da obezvredimo sve ono što on radi. Ako neko misli da se to ne reflektuje na igrače i na tim, silno greši. Ne podriva igrače autoritet selektoru, ma kako se on zvao. Podriva ga ono okruženje i javnost. Jer prvo, prisetite, sad da budemo iskreni, 99% naših trenera je protiv selektora koji je tu gde jeste. I 99,9% naših trenera misli da su oni zapravo trebali da budu u toj ulozi. Da su bolji od njega. Da su bolji od njega i da više znaju. Onda počinje one priče koje su vrlo pogane, ko je on, šta je on, šta je napravio, šta nije napravio, koliko on može, koliko on zna. I to je razumljivo na neki način, jer šlagvort za tu priču daju oni koji selektora ne biraju, nego ga postavljaju. Kod nas se selektor ne bira, kod nas se selektor postavlja. I onda nastaju silni problemi. Kad bi struka u toj celoj priči možda bila više angažovana, ili na pravi način angažovana, ili angažovana način na koji bi morala da se angažuje ukoliko želimo uspeh i rezultat, kad bi naš selektor bio selektor zapravo svih selekcija, odnosno kapu svih selekcija ispod, kad bi postao taj neki kontinuitet ovde, gospodin lepo priča o iskustvu koje je imao u Nemačkoj. Tamo neko je smislio da selektor mora da bude neko ko će reprezentaciju da vodi 8 ili 12 godina. I vi ste naprosto... A taj neko se kalio pre toga pored Klinsmana u sušnom stavu. Pa to je sad, znate, nije pao s neba. Mi ovde ne dozvoljavamo. Nama napravi neko od trenera uspeh sa mladom reprezentacijom. Šta mi uradimo? Pustimo ga u Ameriku. Trudimo, ne samo Veljka. Pa nije Veljko primer. Imamo mi i pre Veljka dosta dobrih primera. Gde nam je Drulović, gde nam je Okuha, gde nam je Pižon. Pa nekog pustimo u Ameriku, nekog u Makedoniju, nekog u Kinu, nekog u Izraelu. To je ono zlo. Zašto taj čovek ne bi... ako je već vrednost, a treneri odlično znaju međusobno koja je vrednost, zašto ne bi bio pomoćnik selektoru? Zašto ne bi bio selektoru od koristi kao neko ko zna vrednosti i kvalitete fudbalera koji pristižu za tim? Jer on, ako iko, on je taj koji odlično zna ko od njih može već da bude u A timu, a ko još mora da se kali i tako dalje. Nije fudbal, rukovođenje fudbalom tako velika nauka. Pogotovo ako ste u toj priči dobronamerni. Ukoliko niste dobronamerni, onda će vam se događati ovo što se događa nama. Pa dovedemo vrhunskog igrača za kojeg podsvesno svi verujemo da bi mogao da bude uspešan trener. On napravi par grešaka. Oni koji su ga angažovali kažu može Radića, ali samo u ovom ciklusu, a ne 4 godine. Pa onda dovedemo iskusnog trenera iz inostranstva koji ne poznaje ni igrače, ni jezik, ni ništa, ali poznaje svoju vrednost pa kaže ja ću da radim za taj novac i ode odavde bez obzira, njega to ne boli što se mi nismo plasirali. Ali su, znate, strašne posljedice po naciju. Sad imamo selektora za koga 95% ljudi u Srbiji veruje da on to ne može da bude. Ali niko neće da obrne stvar pa da kaže, ljudi, njega je neko izabrao ili postavio, ajde da budemo precizniji. Ajmo mi sada promenimo ćurak, da kažemo, svi ćemo biti uz tog čoveka. Svi ćemo mu dati podršku. Nećemo ga dovesti u poziciju da brine o drugim stvarima, osim onom o čemu selektor mora da brine. Dajte čoveku podršku, budite uz njega, ne kritikujte ga za svaku glupost i sitnicu, jer selektori drugih zemalja jednako greške kao što greše eventualno i on. Naučite ga od starta da ne pravi pogrešne poteze. Nažalost, Ćurčić je napravio jedan od
tih pogrešnih poteza i 40 igrača koje je isprobao, ali možda on ima na kraju neku viziju. Možda on nekom treba da podnese izveštaj, možda taj neki stručni savjet treba da kaže treba da verujemo ovog čoveka, ili taj stručni savjet treba da kaže nažalost pogrešili smo, dok je vreme sklonimo ga, dajte drugom šansu da nas odvede tamo gde odavno nismo bili. Samo nemojte da pravimo lošu atmosferu u reprezentaciji, u roku reprezentacije. Posle ćemo o tome, da. Koliko je sve to normalno u situaciji, Kiki, kada pola Srbije navija za svoju reprezentaciju, a pola želi sve najgore svoje reprezentacije? Ja naprosto ne mogu da verujem u to. Ja prvo slažem se sa vama. Onog sekunda kad izaberemo tog čoveka, ima apsolutnu moju podršku do kraja. Znači, ako je za 4 godine, 4, ako je 10, 10, taj neki sistem mora da postoji i mislim da je to najvažnije. Mi svi možemo da se složimo sa njim ili ne, ali čovjek ima tu funkciju. Predsjednik države, predsjednik Fudbalskog saveza, naš selektor, izabren za tu funkciju na onoliko koliko jeste. I tu nema šta da se dalje... Mislim, ne bi dozvolio da ga tako lako menju, upravo zbog toga da se stvori taj kontinuitet. Šta znam, teško je... Mislim, ja ne mogu da verujem da neko ne može da navija za svoju reprezentaciju, da želi da izgubi. To je za mene jednako apsolutno izdaj. Jel, na prvom mestu mi je svoja zemlja, pa onda sve ispod toga. Mislim, onda idemo na klubove, na neke stvari koje voliš ili koje ne voliš. Prvenstveno, mislim... Rođen sam... Tako vas pitam da apsolutno uvek navijam za svoj klub, makar to bio i onaj za koga ne navijam ovde, ali ako igram negde u inostranstvu, ja sam apsolutni zagovornik toga da navijam za svoje klubove. Jednostavno, kod nas ne postoji kultura navijanja za nacionalni tim. Dakle, ne odlazi se na utakmice reprezentacije sa šalovima, sa zastavama, sa kapama. Ne postoji pesma posvećena reprezentaciji. Eto, da krenemo od toga. Mnogo toga nema ko da je napiše, ljudi. Pa, možda ima, ali čini mi se da ta cela atmosfera je nekako razvodnjena i da jednostavno ta ljubav i prema fudbalu i prema svome jednostavno mora da dođe do izražaja. Da mi moramo više da čuvamo svoje nego tuđi. Za mene je suludo da dovedemo čoveka da nam bude selektor. Ja sam u stvari, malo mi je žao kad vidim i u košarci i u fudbalu strance. Ne kažem da to je u celom svetu očito da je to neophodno. Ali nekako sam, opet sam, vraćam se na tu prošlost kad smo imali svoju decu, svoje klubove, apsolutno svoj kraj nekako. Zato smo i navili za ne znam, Zvezdu, Čukarički, OFK Beograd. Zašto si znao svoj kraj, svoji klinci su ti bili, kao što si birao svog predsednika ili svog predsednika opštine, tako što si znao kakav je. Da li je dobar ili loš. Znao si mu background njegov. Tako znamo i svoju klinci. Mislim, a da bi naši bili apsolutno naši, znači da budemo većinski vlasnici svojih klubova u smislu da ti naši klinci talenti budu zaista tu, pa samim tim i reprezentacija i selektor, sve to dolazi od toga da imamo tu ljubav prema svome nekako, da zaštitimo svoga. Svaki od njih je naš. I ako dođeš, to kažeš, na tu funkciju, najvažnije je od toga da ga podržimo bespogovorno. Svi. Ne pamtim neku pesmu o reprezentaciji, možda je poslednja bila Plavi se bore za ponos Srbije i Crne Gore, cela je nacija reprezentacija, dakle još smo bili sa Crnogorcima zajedno. Eto ti ideje, možda da piloti naprave neku pesmu sada pred kvalifikacije za svetsko Rusije. Pa ima jedna šta, ima tu kod nas puno ljudi koji znaju da naprave te navijačke. Meni se jako dopadaju navijači, volim da dođem na utakmicu upravo zato što su navijači nenormalno duhoviti. Oni tako lepo, svi navijači, ne kažem, to je čitava ta nacija navijača je luda i oni tako znaju da naprave te dobre reči koje svi prihvatimo i koje se slažu. Tako da, možda je konsenzus toga da jednostavno, ja mogu, znam da bi bilo dobro da to bude bubnjevi električne gitare, to znam, ali te divne slogane koji navijači znaju da otpevaju, to je to što cela nekako fudbalska nacija može da izdrži i da podnesi. Ja bi to volao zaista, kažem, volim da dođem i na derbi, to blješti sa svih strana, jedni, drugi, treći, valjaš sa smeka, gledaš. Ona duhovitost koja možda ne postoji na terenu, gde bi trebala da bude, neki put i čuješ na tribinama i oduševim se kad vidim koliko ti ljudi jednostavno vole fudbal. Jeste, Zoki, ti navijači jesu duhoviti, jesu maštoviti, ali baš te navijače sa severa i sa juga ne zanima reprezentacija. To je suština problema. Dobro, njih ne zanima generalno ni fudbal, nisu oni krivi. Oni su postali to što jesu jer je situacija u njihovom okruženju takva kakva jeste. Evo, Kiki je bio u Osijeku, nek priča šta je čuo i šta je video na utakmici. Imamo mi ovde utakmice sa sloganima koji su neprimereni, ali šta da očekujete od navijača ako nam ljudi iz vrha saveza komuniciraju sa ljudima iz najvećeg srpskog kluba na način na koji to oni rade?
Znate, zašto bi sad navijač bio izuzetak? Ako smo sveli fudbal na najprimitivniju moguću poziciju, onda nemamo pravo da se ljutimo ni na te dečake koji iz određenih razloga tamo stoje na toj tribini i koji zapravo i ne uživaju u fudbalu i fudbalskoj predstavi, jer oni na fudbalskoj utakmici prave svoju predstavu. To su njihovi performansi koje su mediji proglasili nečim zanimljivim, atraktivnim i lepim, što u istinu nisu, mnogi nisu. Ima tu i povika koji su neprimereni jednoj sportskoj priredbi, ali evo sad se vraćamo, zašto akcija Zaštitimo našu decu ne bi ono je upravo to. Mi ih štitimo ne samo, nego štitimo ih od onog što je pogrdno i pogubno i ružno i nevaspitano i nekorektno. Shvatate što hoću da kažem, fudbal je nekad edukovao ljude. Danas, nažalost, je priča potpuno drugačija. Ajde da čujemo prvo dva trenera, Miodraga Božovića i Ljubišu Stamenkovića, na ovu temu o psihologu u stručnom štabu fudbalskog kluba. Pa sigurno da nauka pomaže fudbalu, to je bez daljnjega, ali mislim da je uloga tih psihologa prenapumpana. Ranije kad smo mi igrali i kad su nas pripremali za utakmice, bilo je ono malo trener da nas pouče za uvo, malo za zulufe, i onda nas je psihološki pripremao izvanredno. Znači, svi smo bili spremni. Danas je to više moderno nego što je potrebno, po meni. To je vrhunska stvar. Mi i dalje trenera gledamo kao nekoga koji treba izaći na teren i da bude po ceo dan na terenu. Naravno da treba biti, treba da zna najbolje svoj posao, ali trener je danas menadžer. Vidimo primjer u svjetskom fudbalu. To je čovjek koji je u principu spona između terena i uprave. To je čovjek koji multiplno prilazi problema kroz ljude koji sarađuju sa njim. Znači, u taj stručni štab treba uključiti sve ljude koji mogu u svom domenu pomoći. Znači, broj pomoćnika koji treba angažovati u tom samostručnom delu, kao i broj ljudi koji mogu u medicinskom delu, u fizičkoj pripremi, u psihološkoj pripremi. Znači, zaista, da bismo krenuli napred, moramo pratiti trendove koje vladaju u svetu, i tako da su sve to pozitivni primjeri. Što bih rekao ja, znači, mi ne trebamo da se pravimo pametni u svim stvarima, nego samo trebamo nešto da prepišemo od drugih, a mislim da je naša sposobnost, što bih rekao, da povezujemo stvari velika, i do toga što možemo da ukrademo, spojimo i napravimo još bolje stvari. Tako da je to sve po meni jedan plus ako imaš mogućnosti da spojiš sve te segmente. Možda smo u situaciji da konstatujemo da je srpski fudbal zreo za psihijatra, a ne psihologa, ali da se zadržimo na priči o psihologu. Kiki, šta misliš o ideji o psihologu u stručnom štabu reprezentacije, naročito posle ove dobre saradnje i Borkovića i Paunovića na putu ka zlatu? Pa šta, pretpostavljam da je to sastavni deo nekog novog fudbala, taj čitav tim ljudi koji se brine o tim sportistima, očito da radeći sa svakim pojedinačnim od njih, sigurno bi bio velika korist u stvari, ali ne znam, možda u to staro vreme o kome Božović priča je bilo zaista igrač, trener, i tu nema dalje, i kuća. Nekako, čini mi se da je bilo logično da ti ne možeš sa 17-18 godina da vodiš auto koji ti ne pripada, mislim, koji je brži nego što ti treba, ne znam. Da jednostavno se basiš na sport, a ne neke te druge stvari. Onda samim tim, ako si u sportu 100%, čini mi se da te onda i ništa, možda ti ne treba psiholog ako si imao odrastanje u svom prirodnom okruženju koje je uvek kako jeste kod nas bilo. To je, svi smo živi u jednom socijalnom miljevu koji je bio različit, a opet isti. Znači, ne treba mi da se dokažem sem svojim kvalitetom, a onda to potvrđuješ na svim mogućim poljima, pa i na tom fudbalskom. Znači, treniraš maksimalno, izlaziš, možda ti ne treba psiholog. Ali ne znam, čini mi se da je, šta znam, u tom modernom fudbalu pretpostavljam da je taj čitav, kažem, tim ljudi, kao što znam da u tenisu postoji 5-6 kategorija koje su sve zaista potrebne. Družim se sa njim pa ih znam. Vidim da im treba. I ovaj, mislim, sve to košta svakako, ali ima neku funkciju. E sad,
da li baš kod nas u fudbalu može da bude, da li ima dovoljno stručnih ljudi koji mogu da procene čitavu tu situaciju da je unaprede, ne znam, ali pretpostavljam da bi bili korisni. Mislim i treneru kao, za mene je trener kapetan broda, on je taj koji odlučuje, onda da li mu treba, ne treba, on zna svoj tim, ko je slabiji, ko negde može da, možda nekom dečku da se pomogne, da bi bio bolji na kraju krajeva. Neka dobra reč iskusnog čoveka može da ti otvori sva moguća vrata i to je psiholog. Trener je na kraju krajeva njihov otac na terenu i neki put može da ga zagrli, da mu kaže kad mu najviše treba da zna njegov karakter i čini mi se da u stvari trener treba da bude i taj. Ja. Zoki, da li ja reprezentacija možda u situaciji kada je uloga psihologa od krucijalnog značaja? Dakle, baš zbog te negativne atmosfere koja se stvorila u javnosti oko državnog tima. Znamo da igrači posle svake utakmice vole da pogledaju i one komentare na forumima, na portalima. I znamo kako su ubijeni u pojam kada vide neke negativne komentare. E tu onda dolazi do izražaja razgovor sa čovekom iz struke koji ume da ih smiri i da ih dovede u red. I ne razgovor sa ljudima iz okruženja koji podstiču njihov bes, ljutnju i razočarenje. A još gore kad krenu da odgovaraju na te komentare, mislim, tako, to je tek... Ima nešto što, da li našem fudbalu treba psiholog, treba, ali više je potreban ljudima u upravama nego igračima. Bar prema situaciji kako danas trenutno imamo. Pogledajte šta nam se događa po klubovima, kako stvari izgledaju. Drugo, sve pada u vodu sa onom završnom rečenicom gospodina Stamenkovića koji kaže ako imamo mogućnosti. Znači, nemamo mogućnosti i nećemo imati u stručnom štabu takav profil stručnjaka. A simpatična je bila ova priča Grofa Božovića sa povlačenjem za uho. Znate šta bi se danas jednom treneru dogodilo kad bi izvesnom igraču to uradio? Čekali bi ga agenti, roditelji. I još koje kakvi. Osobe sumnjivog. Ta pedagoška mera je izašla iz upotrebe, iz mode, iz puno razloga. Suština je zapravo ovo priče o kojoj govori Kiki, kako smo nekad svi bili vaspitani. A u ovom modernom vremenu, pazite, jedan od razloga, na primjer, zašto naš selektor ne može da napravi uspeh do kraja i zašto ima turbulencije unutar ekipe i na pripremama i oči meča i za vreme meča i posle meča je i taj što nijedan od naših selektora nije kad je došao postavio kompletan stručni štab. On je uvijek nasleđivao delove nekog stručnog štaba. Njemu je trebalo vremena i vremena prvo da na te ljude navikne. Pa tek onda dalje. Nije imao vremena da upozna ni fudbalere, ni igrače. Ja znam da trener strašno puno može, ali može u situaciji kad je sa igračima u kontinuitetu na duže vreme. Sigurno. Za mesec, dva, tri ili za jedno okupljanje on naprosto ne može da uđe u njegovu psihološki, njegovu psihološku profil, sliku da. I profil da dobije i da zna ko je taj. Da li je taj igrač kome on sme da da u 90. minutu da šutira penal? Da, vrlo bitna stvar. A tu je, na primjer, čovjek o kojem pričamo i tekako bitan, jer on će da kaže kroz testove koji su rađeni smem da se pouzdam u tog i tog i tako dalje i tako dalje. Timski rad je naprosto neophodan. On jeste, upravo je Božović danas nešto što je moderna priča, ali svi veliki klubovi to imaju. Znači, nije to samo moda, to je neka potreba. Dao sam se jedan šlagvort. S tim u vezi druga izjava Vlade Borkovića, vezana za stvaranje timskog duha u ekipi ili u reprezentaciji. Dakle, molba reže samo da zanemari košuljicu, pa da nam pusti taj drugi deo izjave psihologa Vlade Borkovića sa predavanja na fakultetu. Radim u stručnom štabu koji ima 12 članova. Šef, pomoćnici, analitika, kondicioni, fizio, medicinski blok, ekonom, maseri, sve. Ideja je da ja njima prenesem ono što znam. Nisam radio ovo sa njima na primjer. Ali sam seo sa njima i razgovarao sam kako izgleda tlačionica, kako izgleda ulaz u hram fudbala, stadion JNA. Oni kažu tunel, pećina, ajde da to plemenimo. Kako stvaramo timski duh u jednoj ekipi? Pa tako što je damo prostor.
prostor u kome će ona stvarati timski duh. Nemoj kažem, uživamo u slučajnicu, kažem, od danas smo tim, od danas imamo timski duh, momci, gazimo. Oni kažu, važi, majstor, ali izađu posle i nisu tim i nemaju timski duh. Šta smo radili na teleoptiku? Napravili smo jednu veliku prostoriju gde oni imaju bilijar, stoni futbal, pikado, gde se oni zadržavaju, gde nisu po sobama. I se tako stvara timski duh. Moguće. Postoji interakcija, znači ne odem posle treninga u sobu, izvalim se i odem na face, nego odem, odigram bilijar sa Saletom Ilićem i on mi kaže, nešto, slušaj, mali, ovo danas što se radi na treningu je bilo super, bilo bi super da to ponoviš. Je li to bolje ili da postojem neku fotku gde mi se vide čarape na teleoptiku? Meni je bolje da imaš situaciju sa Saletom koji je 39 godina u fudbalu. Na taj način sportski psiholog utiče na formiranje ideje stvaranja tima, stvaranja nekog zajedničkog momenta. I zbog toga ja insistiram da radim sa svim članovima stručnog štaba. Neki od vas će se možda u životu susretiti sa fizioterapeutima, sa maserima. Sportisti sa njima provedu više vremena nego sa šefom struke. Ja to naglašavam često. Meni je master često bitniji deo stručnog štaba od trenera koji radi sa ofanzivnim igračima. Zašto? Zato što provede sa igračem svakog dana po pola sata, po 45 minuta, ako je povređen i više. Ja hoću da i taj master zna kako da mu priđe, kako da pričaju o njegovoj povredi, kako da ga vrate posle te povrede, kako da ga pripreme za sledeći meč nakon nekog glupog prekršaja koji je napravio i dobio crveni karton. Ja hoću da oni znaju to, ali ja ne mogu to da prenesem ako pričam sa svakim igračem i kažem molim te pričaj sa maserom. Ja to mogu da uradim kada pričam sa tri masera, kada pričam sa ekonomom, koji mora da ima svoj odnos sa igračem i tako dalje. Uživo ulazimo u završnu fazu emisije. Gosti u studiju Zoran Šećerov i Kiki Lesendrić. Čuli smo drugi deo predavanja psihologa Vlade Borkovića na fakultetu. Zorane, deo predavanja u kome govori o timskom duhu. Da li nas je nedostatak timskog duha u reprezentaciji koštao tri velika završna turnira? Prvo nacionalnog naboja, onda i timskog duha. Jer mi nemamo taj nacionalni naboj, ali to je nešto što dotični stručnjak može da uradi i da na to utiče. Znate. A timski duh, pa to je opet nešto što se ne gradi za jednu noć, za jedan dan. To je nešto što zahteva ozbiljan rad, a ne telefoniranje, ne slanje poruka. Vi jednostavno morate od momenta kad dođete na okupljanje reprezentacije do trenutka dok ne odete da budete jedna duša, a puno tela. I ako ste svi zajedno, ako svi komunicirate, ako pričate, ako razgovarate ono što vas čeka, ako ste spremni jedan drugom da pomognete, ako imate koga da upitate za savjet šta, kako i na koji način, ako postoji neko ko može da skrene pažnju treneru na ovo ili ono, stvari se drugčije regulišu i sasvim drugčija se pravi atmosfera. Znate, nama je bitno, setite se koliko smo imali priče o tome o kakvoj majici je došao Mitrović na okupljanje. To je nasleđeno, potreba za tim egzibicionizmom je nasleđeno nekih prethodnih generacija. Setite se jednog reprezentativca koji je na opšte sablažavanje svih došao na pripremljenom palić noseći pudlicu ispod ruke. Na pripremljene reprezentacije. Ili setite se onih priča kad su dolazili svi, strašno je što je Mitrović obukao tu majicu pod navodnicima, strašno, ali nije bilo strašno kad su svi dolazili kao da su vlasnici Zlatara sa kajlama, sa prstenjem, sa narukvicama i tako dalje. Šta su hteli da pokažu, koliko su zaradili. Nisu hteli da iskažu želju da se pripreme za ono što ih čeka, nego su jednostavno pričali o sebi i o svom uspehu i niko nije mogao da ih u tome stopira i zaustavi. Znate, jeste moderno imati psihologa u timu, ali je i neophodno. Jako, jako je bitno da postoji takav čovek, jer ne priprema on vas samo za taj trenutak, on vas priprema i za sledeće okupljanje, i za sledeće okupljanje, pa i za ono što posle iza toga sledi. Dakle, lepo je imati takav stručni štab. E sad, šta bi bilo kad bi jedan Ćurči čekao, hoću u stručnom štabu tog i tog? Onda bi mi rekli, e, to nije tvoja nadležnost, to treba da odluči Sava Milošević, pošto je on direktor reprezentacije. Onda bi Sava rekao, da, upravo je, nama trebaju i ti, ono, čekaj bre, ko ste vas dvojica, daj da pitamo predsjednika Saveza, ne možete vi to tako mimo toga, ono, predsjednik Saveza kaže, da, jeste, ali daj da vidimo šta kaže izvršni odbor. I to se vrši u krug, nikad nećemo doći. Ja mislim da mu za ovo ne bi pravili problem, tim pre što nisu pravili problem
ni Veljku Paunoviću. Ali Borković je već zauzet, Borković je prihvatio Tomićev poziv i Borković je sada u Partizanu. Pa pazite sad što nam se događa, zauzeti nam najbolji treneri, zauzeti nam najbolji pedagog, sve nam je zauzeto, pa kako mi to posljednji reagujemo, mi ga izmislimo. Ima i drugih stručnjaka, drugih specijalista koji su slobodni. Kiki, imamo li tim pod uslovom da se stvori timski duh koji može do Rusije 2018. Da li si optimista pred start kvalifikacija u kome nalećemo i na Republiku Irsku i na Austriju i na Wales, dakle na tri učesnika prvenstva u Francuskoj? Svakako, pa ja sam apsolutni optimista. Znači, ako, pa mislim, Srbija voli nekako skromnost, skromne ljude koji jesu postigli veliki uspeh, a kad neko pokaže, bez obzira na količinu novca koju je zaradio, da je on poteko iz nekog sela, iz male ulice, da se druži sa svojim prijateljima, to Srbija prepoznaje, onda ona ga podržava. Ti momci moraju, oni su stvarno dobri fudbaleri, nemamo šta da kažemo, imamo tim koji sigurno može se nositi sa svima, samo da imaju poverenje u trenera, da trener ima poverenje stručnog štaba ili već kojih postavlja i cijele nacije, ja verujem u taj zajednički duh da će vrlo lako da se rasplamca. Svi navijaju za Noleta, naravno kad pobeđuje, kad gubi, već je situacija drugačija, a on retko gubi na svu sreću pošto ima taj talent i dar od Boga koji je jedinstven. Ali siguran sam da, ja sam vezan za kajakaša, obzirom da mi je studio ispod njih, u stvari oni su ispod mene na Adi, vidim koliko ti momci rade, koliko se ulaže u taj zajednički duh koji je neophodan da bi se osvojila medalja. Njima je sve na svetu, im je olimpijska igra, gde oni mogu da pokažu taj individualni duh i da prvenstveno naciju osvetljaju obraz. Žive za to. Kajakaši treniraju kad se neki vraćaju sa splavova. Oni su tamo već u 6, 7 na terenu rade. Naravno, upravo o tome pričamo. Siguran sam da je naša reprezentacija može da iznedri nove talente, da im se da veliko poverenje. Zasnovano na momcima koji igraju u stranim klubovima, koji su dobri, koji do sad nisu u reprezentaciji pokazali baš puno, ne znam iz kojih razloga, nisam baš stručnjak, gledam kao običan gledalac i nerviram se zbog toga što znam da igraju fenomenalno za svoje klubove. Možda treba napraviti neke druge kombinacije, ko to zna, ali imati, kažem, prvo sigurno u selektora 100% poverenje i u njegov sud. I onda podržavamo sve, pa šta bude, bude. Mislim, na kraju krajeva i sport je takav da uvek neko pobedi i drugi izgubi, ali mi ako napravimo to da poraz nije raspad celog čovečanstva i naše nacije, kakve veze ima, ljudi će imati poverenje u to, podržavamo naše momke i ja sam siguran u to da te sve tri nacije i Austriju možemo da ih pobedimo glatko, mislim glatko, sa našim mentalitetom koji je uvek neočekivan. Ali upravo zbog toga da bi bio takav kakav jeste, treba selektor da zna da im da slobodu, da pokažu svoje individualne vrednosti koje su zaista drugačije, mi smo kao nacija drugačije. Baš zbog tog našeg mentaliteta treba pomenuti i Moldaviju i Gruziju, dakle i ostale reprezentacije u našoj grupi, jer mi nikad nismo imali probleme protiv ovih koje se zovu favoritima. Svi igraju dobar futbol, više to teško naći naciju koja nema pojma, mislim. Videli smo Farsko ostrovo kako te ne lupaju časko. Nema više totalnog outsidera. Sa izuzetkom, ajde, možda Andore. Dobro, sad će biti Gibraltar tu, ali neće dugo. Ali neće dugo. Da, neće biti dugo. Pa i nas nema nešto puno više. Probijamo termin, tako da moramo već da biramo gol kola, a ostavit ćemo ove izjave na temu psihologa u stručnom štabu za narednu emisiju. Idemo dakle na 5 predloga za najlepši gol 28. kola Superlige Srbije. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne na meštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne na meštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne na meštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne na meštanju utakmice. Reci ne na meštanju utakmice. Juega con honor y no a la regla de partidos. Prepoznaj, odoli, prijavi. Reci ne na meštanju utakmice. We'll be right back.
Igraj časno i pošteno za svoj klub. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne nameštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne nameštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne nameštanju utakmice. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Igraj časno i pošteno za svoj klub. Reci ne nameštanju utakmica. Reci ne nameštanju utakmica. Koja go na nor i no la relo je bardios. Prepoznaj, odoli, prijavi. Reci ne nameštanju utakmica. Koliko se sećam, krajem 60. i 70. godina je proglašeno da moderan fudbal zahteva prošlog veka. Da, to je izjava koju ćemo pustiti u narodnoj emisiji. Ovo je sad koji će dobiti strelac najlepšeg gola 28. kola Superlige Srbije. Imamo pet sjajnih predloga. Stefan Milošević, Nenad Marinković, Nemanja Radonjić, Vladimir Jovović i Miloš Deletić. Ajde da krenemo od Zorana Šećerova. Trojka, tri, Radonjić. Ubedljivo najlepši gol. Evo, sad sam i tebe pitao da li je bio izjednačujući ili vodeći gol u trenutku kad je njegovom timu to bilo i tekako potrebno, ali način na koji je uradio je naprosto jedna lepa fudbalska priča koja se retko viđa, ne samo na terenima kod nas, nego i u Evropi. Bio je u konkurenciji za prethodno kolo, ali je morao da prizna da je Kosovićev gol Makazicama bio mnogo lepši. Eto, prvo glasa za Nemanju Radonjića, čujemo Kiki Alessandrića. Isto mišljenje imam upravo zbog toga što mislim da je gol vrlo odvažan. Znači, dečko je pokazao da ima tu vrstu liderstva. Bezobrazluk liderstva, svega što je krasilo sve te velike fudbalere. Da će on postati veliki fudbaler, ne, to je druga stvar. Ali ovo je potez jednog velikog talenta sigurno i neko ko obećava da će biti veliki fudbaler. Jer to se ne viđa, što Zoran kaže, to se ne viđa svaki dan. Pogotovo na našim terenima. Što znači, svih pet golova, moram priznati, su vrlo zanimljivi. Svaki za sebe, neki je timski, neki je deo nekog lepog duhovitog driblinga, ali u svakom slučaju svi pet su mi zaista dobro, pri čemu je Radonjić. Sjajne akcije, recimo, kod prvog gola Spartaka i kod ovog poslednjeg divan, Radnika. Da, tako je. Pa dobro je akcija ona na Radovom stadionu. Tako. Odlično, vrlo. Drugi glas za Nemanju Radonjića. Pobednika proglašavamo u subotu kada u studiju budu treneri. Kiki, hvala puno. Bilo je zadovoljstvo razgovarati s tobom na temu fudbala. I kad se sledeći put budemo videli, da dođeš sa nekom pesmom posvećenom reprezentaciji Srbije. Eto, sa velikim zadovoljstvom. I hvala ti što si mi prvi put, ja volim stvarno fudbal, prvi put si me pozvao, eto, da mogu da brbljam o tome i da kažem neko svoje mišljenje, ako to nije baš mnogo bitno. Čuli smo, Zoki, dosta pametnih stvari. Pa, mislim da svi vole da čuju mišljenje ljudi za koje zapravo ne veruju da ih toliko interesuje fudbal. I za mene je bilo iznenađenje koliko Kiki dobro poznaje neke stvari, ali s obzirom da sam čuo da mu je neki startni mentor bio Čika Miša Pavić, onda mi je jasno da je on mnogo veći stručnjak nego što možemo i da zamislimo. Tu je sve razjasnio, još na početku. Apsolutno, na startu se oddao. Hvala puno i Kiki i Zoranu na gostovanju Total Soccer rođacima. Dakle, u subotu se vidimo ponovo uživo u studiju kada ćemo analizirati mečeve poslednjeg 30. kola ovog regularnog dela Superlige Srbije. Ostanite uz program SOS kanala. Prijatno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo.